Ok, sad znamo da počnem. Ok, što trebamo da kažem za početak, ovo je teško, nisam... Nemam pojma, ajde, samo igraj, molim te. Živjeli. Zemlju ti jebem, Ne, ja i dalje ne razumijem ovu igricu. Zašto moram da biram? Nemam pojma, nisam... Uzmi bilo koga, brate, ono, molim te. Ne, ovo mi se sviđa zašto je jak. Mislim, nemam pojma izgleda, kako se bira, okej. Pedro. Ja volim jak, nemam pojma. Možda oni najviše stisnu. Šta? S duhu, brate, šta hoćeš? Zašto nisam on? What the fuck, zašto sam plak? To je stage, Marko, birao si stage. Što ako si mi zabrao najtežeg bossa sada? Najjačeg bossa. Ti može... Okej, ovo već malo prekida. Dobro, mislim, to je tako da imaš... Net. Pa dobro, mislim, dobro je počelo. Ajde, hoćemo na smenu. Ajde ti malo. Na što igram? Igraš na strelice na A i B, jebi ga. Aj, Ovo neće raditi stvarno. Ja ti kažem. Zašto sam retardiran? Jebama. Brate, sam pucao. Koji si sačekao? Da, moraš polako. Ajde, jebem te, ajde! Daj! Od čega si u pičku materi? Ali te jebali. Sad čekaj. Ja mislim da treba se sačekati. Daj, mamu ti. Okej, ovako zanimljiva igrica. Okej, već vidim veliku karijeru. Nadam se da nemamo ove živote. Već vidim idealnu epizodu. Već vidim savršenu epizodu, vrate mili. Karijera započeta. Karijera započeta. Uspešno. Ajde jebo, mater. Glavo. Ne, imamo ovo, pazi. Ne! Prestaje joystick da radi. Šta? Vidi, evo, neće. Evo, sad hoće. Šta si? Hop. Nigi. Čekaj. Nemoj mi rasistička sranja, molim te, u videu, but... Sam pao! Ovo je sranje jebote. Ajoj, ne mogu Neću digram. Gemo! Ima li života? Ajde sad svaki stage posebno. To je onda ok. Ajde, jebem te. Ne radi, moraš... Ajde! Moraš da se enter, prisni start. Alo, puši kurac. Bolje na tasturi da igram. Kako? Kako se tu bio? Mislim, ja se žalim. Da, okej. Ajde, pička. Moraš da motiviraš. Šta? Ne, ništa. Ne, ja sam mislio da zapravo ima helter lik, pa da moramo nakon nasumice ga gađamo, u stvari. Ne, trebaš da pogledaš u facu sam. To sad bilo Ti toliko... imaš helter. Ajde. Sad! Čuti. Sad! Koje govna, ja ti kažem, ova igra je sranje. Jebem ti mater. Jebem mater. Daj se tu, no? Gledaj se kako si igra. Zašto si uzeo onoga? Zašto je jak? Pa ne igraš s njim očigledno, brate. Nisam znao to. Šta je Sve ovo? ja to treba znati. Ojoj, healthy na početku nivoa, kako impresivno. Mrš, jebem ti mater. To mi... Si doma. Ne! Šta je sad ovo? Da to jače puc... Jeste. Ne, nije, brate. Isti je, jebote. Mislim da je pucao. Ne nego gore. Kad skočim, ovo izgleda baš drugčije, zato što se topio posljednji. Brate, pobeći ti platformu, jebote. Ajde, čekat ću ja. Pobegla ti je platforma. Kako mrda nogu. Okej, igram na tasturi. Neću više opet igram. Ajoj, zašto se ovo deša? Zašto smo... Zašto? Šta je to plavo? Život? Jebem ti mat. život. Jebem ti mat. Samo ga upucaj u kurac. Bože, konac, kad se zatvara lik, brate, šta? Nemoj jebat. To lutko. Idemo. Ovo sranje je loše. Ti mat. Ne. Neko papio. Imaš para. Možda, ali... Aj, jebi ga. Nemam pojma. Šta kenjaš onda? A čekaj, vidim koliko je sranje. Znaš kako ćemo. Ne. Ne. A ne, imam ja nešto para, ali šteka mi. Fuck, pa imam ja nešto para, treba platim račun.
Inače, gospodo, gledate dvojicu sirotinja. Da, nemamo para za pivo. Ti igraš. Daj pa ćemo vidjeti da je skupno, da ustanemo sa stolice posle. Ne možemo ovako, brat, trebam piva je... Ne može samo rakija. Ne može bez pive da igraš. Ne znam kako ljudi samo piju rakiju, to njima je dovoljno. Da, jebo mater. Ja dobijem, znaš kako mene stinje, pazi ovo. Rak dobijem. Pardon. Mislim da onaj Tumočić polako uzima maha, brate, mili. Aj šta je, pa mi u kuli smo, brate, svi imaju rak, verovatno zvuk. Da, 90% kultskog stanovništva ima negde tumor. A, šta se radi? Nije, to nije stvar za zezanje, mislim, stvarno, Marko. Da, zašto si provalio? Kad dođeš na ove žice, brate, tu se spušta platforma. Pa to sam vidio odmah, brate. Pa ti si vidio što mi nisi rekao, jebate. Ja sam Gde da idem? Uvek? A treba skočiš odmah, ja sam skočio Ne, na moraš da drugu. čekaš, vidiš. Ne, ja sam skočio odmah na nju. A dobro je, jebem ti mamu vidim. Šta radi? Ne, jebem ti mater. Jebem ti zemlju, sve ti jebem. Da. Joystick me ne sluša, Marko. Ne slušaj, trebamo da kupimo dobro ljudi. Jebi ga. Kad zaradimo prve pare na YouTube-u, nećemo kupiti. Što ako ovako nastavimo, neće biti skoro. Možemo i da uložimo par. Šta radiš? 100 dinara. Marko, ovo nisam ja. Ovo je moja šal, ovo nisam ja. Preuzimam ja. Daj, se ovo govno nosi u kurac. Kako se oskače? Pa je kako ode bojem. Stay lud. Ali nisam navikao, sad mi je čudno zašto sa desnom rukom se kreće na 7 pucam. Ma brate, mi smo PC gameri, jebeš se ono. Jel, trebao si da sačekaš, nisi trebao skočiš, znaš, neće te baciti, ne. Kurve sjebu. Za pare, zato što su kurve. I radi svoj posao, mi ne radimo. Ajde. Ne, pogrešno dugme. Sad mi nezgodno da na... Jebem. Borit ću rekord u najviše psovke u minutu jebom. Po jednom sessionu igranja. Moramo da skupimo, nešto možemo da se nazvati, tako što ćemo skupiti neku skraćenicu, ne znam kam nezaposleni autos i Ne, da, jebem ti mater. Znaš kako se zovemo? Nezaposleni aukosi Republike Srbije, ili ti NARS. NARS. Si retardiran. Nevladina organizacija. Jesi retardiran? Ne, nećemo da se zovemo NARS. Tužit će me Republika Srbija što je koristim u ime jebote. Da, brate, Ti zvoraš kopirajte anonimnih alkoholičara od jebenih... Da, mislim da ne možemo da koristimo, oni su ugrožene vrste, jebi ga, oni su... Pa mi smo jedni od njih. A nema veze. Nisi ja, neću ovako rano sa rasističkim šalama da počnem, znači... Nema još 9. Ja ne znam kako da pređem. Nisam skonto forum. Vidim. Pa pazi, samo dođe, spamnaš li. Jebeš mu mater, onda dobiješ help to, da što sada ja mislim da bih. O jebe. Je se tako prelazi? Mi trebamo napravimo baš setup jebe, morat ćemo ponovo ovo. Zašto? Što fali? Meni se baš sviđa, onako amaterske ili lepo. Naše. Ne, jebem ti. Da li nije za epizodu? Zašto? Kakve veze ima, brate, prva jebena epizoda Bogdana Skuraca? Ko će neko da gleda prvu epizodu? Ko gleda prvu epizodu? Gledajte. Ja gledam prvi. To je pointa. Ja gledam samo prvi video. Ti si glup, brate, ti nemaš pojma. Ajde, seronjo. Čekam da siđe tip, brate, šta da radim. Šta radiš? Možda prelaz... Vidim, nemaš ubio pojma ti da sam najbolji ovdje. Mega Man. Wow. Mega Man. A sad trebam da čekam već to. Uvijek na isto mjesto, baja moj, uvijek na isto. Jebene kurve, oni su krivi. Brate, igramo, znači, već, evo, 10 minuta. Prvi jebeni nivo nismo prešli, znači, mene sramotaj. Da, fuck, trend. Ajde.
A ne, 10 minuta je nekih 8 minuta. Znači, kažem tu foru, da će to loše staviti. Hvala ti. Viš kako stoji? smislimo nove Speedrun, jebem. Ja sam mislio nove fore za 8. Ajde! Zašto me mrzi, jebem. Jesi moguć? Daj, brate. Treba nam lek. Treba nam... Ja... Treba nam psihološka pomoć, stvarno, ja ne mogu ovako više. Aj, sad je... Ajmo. To bre, jebem u materu pičku, kao... Kako ih jebem u facu, ono? Njihovu ružnu. Blago tebi, ali mogli bi da pređemo ovaj nivo već, ono. Evo, pazi, evo, prelazim ga, gotovo je. Mogu sam dalje da idem! Mogu sam tačno da padnem na ovu ispu. Wow. Ona, pomerimo ovo. Pazi, ovako ćemo da igramo sada. Čekaj, nisam dobro. Nisam ni blizu dobro. Zemlju. Nemoj to da radiš, brate, znaš ti kako to krči na snimku, jesi normalan? Izvinjavam se ljudima koji... Stavi tu, nemoj na telefon tajmer. Kakav tajmer, ne znam, nemoj mi pričati. Izvinjavam se ljudima koji su... Čekaj, on sad... Nesreće da pogledaju ovo uopšte. Ko će ovdje gledati ljudi? Fak se treba praviti zvuk na ovo. Dobro se čuje, jebimo mak. Pojačat ćemo to. Znaš šta sam skontao sad? Šta? Da je zvučnik bliži mikrofonu nego ja i ti. Fuck! Zaboravio sam se ovo čuje. Ništa, pogledat ćemo posle kako se to čuje. Jebi ga. Prva epizoda nikog nije ubila. Jebem! Jeste. Vjerojatno neko serija, to je bilo sad htio napraviti forum, ako znam toga, ne mogu setim jedne serije. A fakt još nisam gledao novi kurac ovaj. Čiji kurac nisi gledao? A pa mislim, dosta je blizu zapravo. Očajno. Šta? Game of Thrones. Game of Thrones. Ja jesam. Jebeno. Prva epizoda, mogu odmah puknem spoiler, pošto niko neće gledati. Opa, kada ovo neko bude gledao, će već biti ono 7. Da prestanem da pričam u bradu sebi također, ako već hoću da... Zašto sam ovo radio sad? Što si glup? Zašto si uzeo ovaj nivo? Zato što si glup. Napravo nema nivo. Šta nije? Šta? Ovo je očigledno najteži nivo. Mi trebamo se nabuđemo. Što najgore nije ni blizu najteže. Trebamo se nabuđemo, ovo je RPG igrica. Brate, ali, znaš, jedno je imati gameplay teške igre, drugo je imati gameplay dva retardinana debila koja nisu u stanju da pređu jebati. Treba nam neka lagana igrica sljedeći put. Sljedeći put igramo laganu igricu, zato što će to dan biti teško. Igramo jebeno, ono, Hello Kitty Worlds, nemam pojma. Ono, budi srećan, obradovat ću te, imamo još 5 minuta fore igre. Ako ne pređemo ovo za 5 minuta, znači, pa recimo, prva epizoda će biti apsolutna felčina, ono, svega. Svega snimka, vraća se, sve se čuje, verovatno se čuje loše. Sve se čuje loše. Sve izgleda loše. Ne, šta je ovo? Život. Čivac si dobio. Koji će mi kurac? Potrošili smo koji će dva. kurac, Ne! Evo, sad si ga bacio. Dobro, znači da ovo se nije računalo kao da si išto izgubio. Na nuli si, ja sam sad na minusu. Mrzim te. Da, sve će biti Mislim, loše, rekao bit neko će koliko te loše. mrzim. Loše. Sad ti kažem. Prezirem te iz dubine duše. Jebi. Mora neko, haha, haha. Wow. Očajno. Posebno. Je to neka depresija u vazduhu jednom. Lopa. Aj, nije mi dobro. Ovaj nivo je jako dobar, jako mi se... Ne, ništa! Teo sam select. Okej. Bravo. Igra mi ne da igram sljedeći level, da ti kažem. Viš, ali ovaj deo mi ide dobro, brate. Ovdje samo opet, vidiš. Da ti si opet tu. Ovaj deo ima... A ne. Malo zajedno. Malo A zajebani. pazi, lepa je igra, sviđa mi se kretanje. Ne, sviđa mi se ovih prvih 20 metara. Lima koja je jebeno. Znaš
što me brine, ovo okolo, da li je to u igrici, tako treba bude, ili je samo retardirano? Marko, nemamo kameru, moraš da objasniš na što misliš. A ovaj crno oko jebene igre, viš crno oko ekrana. Da li ćete to vidjeti na snimu? Koga jebe? Koga jebe, dame i gospodi? Ajoj, sranje, više o tome nisam razmišljao. Moram sve to mora sad spraviti. Druga epizoda će biti savršena. A dobro je. Ako neko gleda prvu epizodu, odmah na drugu. Preskoči, kad vidiš... A pazi, ovo već kraj. Kad vidiš, jebi ga, kad se... A dobro, ovo ćemo iseći i staviti na početak. Kao da to znamo da uradimo. Kako početak epizode. Kao, Zoki ovaj deo stavi na početak epizode. Zoki koji ne postoji. Zoki. Ajde, Džiberu, ajde. To! Šta? Da, Ne! ti se meni te sad ti kažem, ja ti kažem da sam. Ne! Ne može Marko, ovo ne radi, ne možemo pobeći. Kako si ti zove? Yeah! Yeah! Dobre. Idemo sa Icemanom, zato što sam ja vruć. Nemoj samo Gutsmana, molim. Ja sam vruć i ja ću lako pobedim Icemana. Da, nemoj. Kad je cool. Zašto su palme tu? Gde smo mi uopšte? Okej. Šta se dešava? Klizi. Marko, šta se dešava? On sam ide, pazi, puštam. Marko, šta se dešava? Marko, bojim se. Ja ne znam kako se vidi. Šta je ovo? Uš! Mega Man, fuck! Šta je ovo dole? Aha, ne znam to tipa, okej. Mega Man. Mega Man. A laguje, šta je ovo? Meni laguje NES igrica. Mislim da je vreme kupim nove računare. Mogli bi da ja nisam klošar. Da ja nisam. Ajaj. Wow. Sad treba se podesi i jebemo onako pušta. Ne, samo vidi, zašto? Ne, možda zato što si pod vodom. Jesi pod vodom? Ne, ovo je led. Ne, ali šta je ovo gore? To je kao u pozadini okean, jel? Zašto skupim crvene tačke? Šta su oni? Nisu healthy, vidim da nisu healthy, kojih imaš jako malo. Nije čak ni poen, nije poen. Ja, zašto ne možeš dobiješ ovog crvenog govna? Zato što su ružni. Vidi, pogodio sam. Možda ga stondiraš. Pa jebi ga sada. Dobro, okej, vratilo me nas, ništa, šta se radi. Jebem ti život, pičko. Pito ću ti jebem ti zemlju kod me nagovori. Ne, zaboravio sam može pucaj. Šta mi radi? Ne znam, Marko. Jebaću ti. Ne. Samo ne. Wow. Moonwalk shooting. Ne, shit, ne. Jebi od mene, ne. Kako? What? Jebem. Pucaj u glavu. Ne mogu, ne. Kako? Skočiš i pucaš u glavu. Laguje. Sad, tako još. What? Ona pukne sve, gotovo. Samo podiš jednu metu u facu, bre. Se raspadne cijelo. Čekaj, što me ovdje napada? Tu te napada, ovo crveno sranje. Jebem ti, Plavo. Dobio si plavo. Dobio si srećan čovjek. kurčinu koliko ima. Ali ne razumem šta je crveno. To je treba nam manualna knjiga, ono što su ljudi dobijali u igrici. Zato što imam original igricu. No. Ovo igramo na NES-u inače sa pravom cartridgeom iz prave kutije izveđene. Škako je. Zašto ne leti odmah? Koji glup. Fora ima noge. Ja se otkači da bi letao. Kad izgubi noge. Definitivno NES nima physics engine dobio. Opa, idemo brate. Nice. Ne znam šta je to bilo, ali sam srećan što je išta bilo. Jer ovako više ne ide, Marko. Ajde, nisam. Mamo. Šta? Ne glavom, čovječ, ne glavom. Zašto ti skupljam jebote? Jebno skupljam, pazi ovo. Jesi ti zajebavaš sad ili ozbiljno? Ja ne, ja ozbiljno pokušam da pređem. Health. To ne full health. Ne, ja mislim da je ovo vreme za sljedeću epizodu. Ako pukim slučajem neki nesretnik bude ovo gledao, nek mu je Bog u pomoći.
ono, ne Nismo mogu htjeli, čak ni da kažem, stvarno. žao, nama je stvarno Duboko žao. se izvinjavam što Duboko iko se mogu izvinjavamo, ali, ono, mogu bi jedan like, subscribe i pičke. Sramota me da kažem posle ovakvog videa. Nemojte posle. Nemojte. Nema šanse. Može like, ono, ne vredi Može, subscribe. samo nemojte dislike, znači, Ako vidim da si iko subscribe zbog ovoga, ono, nemam pojma. ono, razočarat ću se šalim se, mogu. A mislim, okej, seremo mi, šta ali, se radi? aj seremo previše, aj gasi to sranje, ono. Gasim.